Крачани з Mislim, sami smo je to pokrenuli, što kaže Richard, da mora baš da ima i potpuno. Zato što je tu, ja mislim, i mislim ja, onako, lično, da su različite kategorije. Mora da zara. Pa i može. Da je pauska. Mi do sad nismo, ovaj, što se kaže, ovaj, lokalne zajedne. Kao radionica pehara, je za preduzeće i ovaj, manje. Sad, zavisno ko se bavi, ima neko izveće koje su veće, koje su nasledila giganta.